Juče smo ja i kolega Tugomir Cvetković bili u Beogradu, bili smo pozvani od strane ministarstva, od tima koji se zove e-prosveta, to je novi program u prosveti, digitalizacija prosvete. Naša škola, škola Sveti Sava, će biti jedna od prvih 50 škola u kojoj će biti uveden novi elektronski dnevnik. Izabrani smo s toga što smo i prošle godine imali neki svoj program za vođenje elektronskog dnevnika, pa smatraju da su naši nastavnici obučeni od drugih i da će se uklopiti. U taj program ulazi i osnovna škola Vuk Karadžić, mada će sa malim zakašnjenjem. Naknadno će i sve osnovne škole u Republici Srbiji pristupiti tome. Mišljenja su pozitivna, svi se radujemo tome, celokupan region, cela Evropa ima taj elektronski dnevnik. Evo, doživjeli smo da to sada bude i kod nas na nivou ministarstva, možda će prvih mesec dana biti to napornije za naše kolege, nastavnike i učitelje, međutim to će im kasnije olakšati rad i bit će mnogo kvalitetnije i bolje. Te neke analize i izveštaje koje smo morali da radimo da bi videli šta i kako dalje sa decom, gde je slabi uspeh, to će se odmah videti, taj program će automatski sve to raditi i olakšavati nam posao za u budućnost. Na sastanku je bila i premijerka vlade Ana Brnabić i resorni ministar gospodin Mladen Šarčević, dali su nam punu podršku, obećali su da će se truditi da i sve ostale škole, ne samo ovih 200 koje će biti uključene u toku ove godine, nego da će bar još 200 škola uključiti do kraja školske godine u ovaj program. Tu će iskustva svakako biti dragocena i za ostale škole. Da li možemo sada, kad već govorimo o tom novom načinu vođenja evidencije e-dnevniku, da kažemo koje su njegove prednosti? Da li, recimo, će biti možda objektivnije ocenjivanje? Da li će nastavnici moći da vide i druge ocene svojih kolega ili ne? Jednostavno, neke osnovne detalje. Evo, to sam pričao i ranije kolegama, kada sam se prvi put susreo sa tim elektronskim dnevnikom. To će našim kolegama mnogo olakšati posao što se tiče tih urgencija na kraju školske godine, kada pojedini roditelji cele godine ne dolaze u školu i ne žele ni da vide svoje ocene, a dete ima, na primjer, nekoliko dvojke, oni traže četvorku na kraju školske godine. Ovog puta će biti zaštićeni i neće morati da trpe te pritiske, jer apsolutno neće biti moguće ispravljanje ocena. Mislim da će ocenjivanje biti objektivnije i kvalitetnije. Predmetni nastavnik će videti samo ocene iz svog predmeta i to samo ocene one dece kojima predaje. Razredni starešina će moći da vidi ocene sve dece iz odeljenja i svih predmeta i direktor će moći da vidi sve ocene iz škole. Jedna od novina je to da ukoliko nastavnik predmetni pogreši negde, što se tiče ili ocena ili unosa nekog podataka, imaće rok da to ispravi u roku od pola sata. Ukoliko to uradi, to će ostati zabeleženo da je ispravljeno. Ukoliko kasnije primeti da je napravio grešku, moraće da piše nalog direktoru sa obrazloženjem kako je došlo do greške i šta je pogrešeno i direktor će onda videti da li je opravdano da se taj podatak ili ocena ispravi ili ne i može doći do ispravke, ali će ostati isto zabeleženo i jedan i drugi podatak, videće se da je ispravljeno. Tako da sve ono što se bude unosilo u taj dnevnik, sve će biti zabeleženo, neće moći da dođe do bilo kakve zloupotrebe. I ono redovno pitanje, pred početak škole, znamo da ste tokom leta imali svoje aktivnosti, kao i u svim školama, šta se radilo i da li u boljim uslovima dočekujete ovu školsku godinu?
Ove škole, ovog raspusta se manje radilo nego ostalih godina. Ove godine smo baš dali neku, uložili smo puno energije u izradu projekata, projektne dokumentacije, ušli smo u uži izbor kod vlade, kod vladine kancelarije za obnovu i razvoj i završavali smo dokumentaciju za celokupno renoviranje škole naredne ili 2018. ili 2019. godine za taj drugi krug. Ove godine smo uradili nove sanitarne čvorove u selu Izvor, gde smo pre toga imali poljske toalete, sada je to u okviru školske zgrade. I u novoj školskoj zgradi u okviru trpezarije smo uradili takođe jedan sanitarni čvor za učenike. U celoj toj zgradi nismo do sada imali taj sanitarni čvor. Okrečeno je nekoliko učionica koje su bile ugrožene. Radi se na montiranju novog sistema grejanja u školi i sigurno ste i čuli i videli u saradnji sa našim bivšim učenikom Ljubomirom Pejčićem, koji se bavi likovnom umetnošću, oslikali smo zidove školske sale muralima. Zaista lepo. I opet da vas pitam, s obzirom da ste imali česte sastanke ovih dana na nivou okruga, imali viška radnika u vašoj školi ili ste toga pošteđeni? Pa ove godine smo u velikoj meri pošteđeni, imamo par tehnoloških viškova što se tiče predmetne nastave, ali to nije neki veliki procenat iz srpskog 20% norme, iz još par predmeta po 10% od norme, nadamo se da ćemo to rešiti do 1. septembra. Što se tiče razredne nastave učitelja, ove godine nećemo imati problema, upisali smo jedno odeljenje u prvom razredu više nego što je izašlo iz četvrtog i u izdvojenom odeljenju u Krupcu imaćemo još jedno odeljenje u nižim razredima. Tako da ljudi koji su prošli i ranijih godina bili tehnološki viškovi, ove godine su zbrinuti.